Dobro jutro iz Čikaga. Evo, stigli smo juče, ovdje smo prenoćili. 8 sati, stiže Vlada, naša zemlja koja ovdje živi i radi. On preuzima kofere, nosi u hotel u centru Čikaga gdje se danas smeštamo. Nakon toga odlazimo u Milwaukee, u muzej Harley Davidsona. Baker, kako je? Dobro je, lepo jutro, zadovoljni smo. Danas nas čeka prvi dan da posjetimo muzej. I to specijalni dan. I to specijalni dan, da. Da uvodimo nove članove u Harley Davidson porodicu. Smeštaj nam se nalazi u mirnom delu Čikaga. Ovo je stambeni blok. I evo, Vladimir Kruševac. Ćao. Si dobar? Ste ustali? Jesmo. Kako ste spavali, ja? Kao zaklani. Bilo dobro? Ej, how are you? A? Sve je bilo dobro. Ajde da utovarimo i da pičimo, jevi. Idemo da gledamo nešto pa će doći. Čujemo se. Juče kada sam sleteo u Čikago, prvi utisak je bio, sve je ogromno. Posle Beograda, Praga i svih tih letova, odjednom stojim usred Amerike. Sinoć nas je Vlada odveo na Vidikovac 360 Čikago. Sa 94. sprata zgrade, pogled na grad je bio fenomenalan. Putevi, saobraćaj, sirene, jezero Michigan. Još nisam ni seo na motor, a već kreće priča o ruti 66, danas Harley muzej Milwaukee. Ovo je kuća koju smo rentirali za jednu noć, za nas četvoricu 200 evra. Ovdje je dnevni boravak, TV, ispod TV-a je kamin, ovdje je kuhinja. Nismo stigli ništa da upotrebimo od ovoga. Tu je i frižider. Ovdje je izlaz u dvorište. Evo. Ovo je dvorište sa zadnje strane kuće. Ima mnogo zelenila ovdje. Mirno je, tiho. Na spratu su još 3 spavaće sobe. Na međuspratu se nalazi kupatilo. I na spratu su 3 spavaće sobe. Veoma lepo. Rezervaciju smo izvršili preko Bookinga. Danas će u Čikagu biti negdje oko 24 stepena, sunčano vreme, bit će prijetno za šetnju. Malo ću prošetati po okolini, čekamo da se Edi pojavi sa rentiranim minivanom. Evo vidite ovdje, ovo naselje je identično što se tiče gradnje. Ono što me juče iznenadilo je vozni park. Očekivao sam ogromna kola, kao u filmovima, međutim, većina vozila je ovdje japanske proizvodnje. Toyota, Nissan, Mazda, Lexus, Toyota Camry. To je ono što me je iznenadilo. Očekivao sam Cadillac, Corvettu, očekivao sam Buick. Nažalost, toga nema. Ovdje u blizini se nalazi železnička pruga. Dosta je bučno. Do centra Čikaga, odavde ima nekih 15 kilometara. Dobili smo karte za ulazak u muzej Harley Davidsona koji se nalazi u Milwaukee. Iz tog razloga rentirali smo minivan. Uskoro će se Eduard ovdje pojaviti sa tim vozilom. Vlada će poći sa nama, pošto je on profesionalni vozač. Pričat će nam o životu u Americi, o saobraćaju, o tome kako se ovdje živi. Ja sam ga sinoć prvi put upoznao. Doduše, čuli smo se više puta preko telefona u posljednjih nekoliko mjeseci. Veoma zanimljiv sagovornik. Ja se dalje šetam ovdje po ovom delu Čikaga. Kola su tu parkirana, evo Kia, Toyota, opet Toyota. Dakle, Japanci su ovdje stvarno osvojili tržište. Vlada će nam nešto kasnije reći više o saobraćajnim pravilima u Americi. Dosta se razlikuju u odnosu na Evropu. Iznajmili smo motore Harley Davidson Street Glide. Obećano je da ćemo dobiti nove motore, odnosno model za 2026. godinu. Sunčano je, nema oblačka, ptičice cvrkuću, ljudi sređuju svoja imanja. Sve je nekako mirno i spokojno. Zovem Dedija, izgleda da imamo neki problem.
gužve u saobraćaju. Kako je? Gde si? Evo tu, pa i sve po planu, kao što sam ti poslao, u 9 stižem. A u 9 stižeš, dobro, ja sam mislio da je neka gužva u pitanju. Kao što vidite, ovdje je mirno, tiho, lepo uređena dvorišta. Neko ima ogradu, neko nema. Ekipa je stigla, krećemo, sve smo uzeli. Gde su tablice? Ne treba. Kako su ovdje pravila za te tablice? Znači, prednja nije obavezna. Illinois je, da, Indijana ne. Da. Aha. Znači, razlikuje se od države do države. Da. Vlado, prva lokacija je Woodfield Mall, Schaumburg. Razlog je znamo svi. Breakfast. Da. Koliko imamo kilometra, znamo? Imamo otprilike 35-40 milja do tog mola i posle imamo još toliko možda do muzeja. I danas je sunčano vreme. Vreme je okej. Do kraja maja je stvarno nestabilno i to već par godina tako i početak jula kreće lepo vreme, ali to vreme bude od 21, 2, 3 do 30 preko dana i 15, 16, 17 preko noći. To je to, otprilike. I tako traje do 15. juna i onda posle bude stvarno ono 35 i tako, ko leto, kao kod nas ono leto. Kakve su zime? Malo hladnije nego kod nas, mislim, budu onako realno minus 25, minus 28, ide i preko toga i to je najgori januar. To je otprilike najgori deo, ceo januar je prehladan, baš je ima hladan. snegova? Snegova ima, zadnjih godina ne toliko, pre 7-8 godina je bio zadnji ozbiljan sneg, ono, ne znam, bukvalno 70 cm, sada već ne, menja se i ovde. Vlado, ti američke puteve znaš u prste. Potprilike, dobar sam, da kažemo da sam dobar. Koji je razlog za to? Pričali mi kad sam bio mali. A to? Mogu si gledati filmove? Mogu sam gledao filmove, to je. Vozio sam kamion jedno vreme, zato imam to kao neko iskustvo na putevima. A sad ćemo to prenesemo i na vas. Ovdje se razlikuju pravila u saobraćaju. Da, malo, zato sam malo pre sam rekao, baš posle da vam objasnim to, stop, 4 stop, na koji način se gleda i tako dalje. Da bi mogli da pratite to što bolje. Evo, prvo što primećemo, ovaj znak ovdje žute boje sa znakom semafora. Šta je to? To je da ovaj semafor ima i kameru. I dole piše, Da, forced. pa mora da obeleže da bi mogli da te kazne, ne mogu krišom da te slikaju. Znaš, mora da kažu da ono... Pošteno pa na sud. No right turn, znači oni ti pišu nemoj da skreneš desno, ne stave ti samo znak kao kod nas. Njima su malo više se piše šta da urade. Na crveno svetlo svako može da skreneš desno ako nije drugačije obeleženo znakom. Znači na znaku ako piše može da skreneš od 7 do 5 uveče, recimo ne možeš... Ili mora da gledaš šta ti piše. Evo vidiš, no turn on red. Znači ne skreći na crveno. Jer je ova ulica brza i verovatno neki razlog postoji zašto su to stavili. Ovde nema žuto treptuće svetlo kao kod nas, pa onda ono pravilo desne strane je ostalo. Znači, crveno treptuće svetlo je isto kao i da svi imaju stop. Ko je prvi došao, prvi ide. Koliko zezne? Pa otprilike, može tako da se kaže. Vidim, ima dosta ovih sportskih terena sa strane. Ima. Grad Chicago je u principu stvarno pun zelenila i stvarno je čist grad. I vazduh, i mislim, ima jezero koje je ono, rezervoar vode za cijelu Ameriku. Stvarno je lep grad. Ima naravno svoje mane po meni kao i svaki drugi grad, mislim, to ja ne verujem da postoji grad na svetu da neće nekom će to da bude dobro, nekom neće to da voli, to je normalno sve. Kakva su pravila parkiranja u centru Chicaga? U principu na ulicama imaš miter, staviš karticu i ukucaš tablicu i u nekim delovima možeš kao kod nas, ono, prva zona 2 sata maksimum, u nekim delovima možeš više sati i to se plaća po satu. Imaš javne garaže, u nekim delovima još uvek se ne plaća parking na ulici u gradu. Sve je manje takvih delova, naravno. Ja vidim ove školske buse, to je ovde tradicionalno. To je ono... Normalna stvar. Deca ovde nemaju 2 smene, nego imaju 1 smenu i ta smena traje od 8 sati do 3-4 popodne. Kakav je princip školovanja? Koliko traje osnovna škola? 8 godina, kao kod nas, ali i dalje ne odeljenje, nego svako uzima poseban deo matematike kod istog profesora iz različitih razreda. Zato oni nemaju ovaj socijalni život na koji smo mi navikli da imamo ono druga i srednje škole, onda naravno imaš 1000 nekih rođendana i oni to nemaju. Prosto jer nisu uspeli da imaju da ostvare taj kontakt kakav smo mi ostvarivali, jel da, u osnovnoj školi. Tvoje ćerke su ovdje išle u školu? Ovde.
Ovde su završili fakultete i master. I šta kažu, kakve je razlike između školovanja ovde i školovanja u Srbiji? Ovde više stručno, uže je školovanje i više upućuju samo na stvari kojima će ti da se baviš. Ako učiš za lekara, od istorije nemaš ništa, bukvalno. Nema ni jedan čas istorije nemaš. Prosto to tebi ne treba. Interesantno je recimo i dalje šta su oni uspeli za tih 250 godina da naprave 300. Znaš, to je stvarno neverovatna stvar. Po meni je sve koncept. Kako ti rasporediš zemlju i ko vodi tu zemlju i gde hoće da taj narod i ti ljudi da vide tu zemlju i tako dalje. Njima ni jedan plan nije plan na godinu dana, oni ne prave ništa na godinu dana. Njima je sve u sledećem stoleću. Šta god daje je nešto što će da se dešava u narednih 50 godina. Ništa nije za sutra. Vlado, ti si rodom iz Kruševca. Da. Čime si se bavio u Srbiji? U Srbiji otac imao proizvodnju parketa, stepeništa, gelendera, tih stvari. I to smo radili i do 2000 neke godine sam se preselio za Ameriku. Kako ti je palo na pamet da dođeš baš ovde? Otišao sam jer prosto nisam bio zadovoljan. Sad je dobro pa bi se vratio. Da, sigurno, plivao bi sve. Otkud baš Amerika, što nije Nemačka, što nije Norveška, što nije Pa nemam pojma, nisam nešto bio ja sad... Ti si legalno došao? Da, sve legalno od početka. Ali generalno ne znam uopšte, ne znam razlog, kao neki, nije bio neki razlog sad baš da bude to, nego... Jesi li znao tada engleski jezik? Vrlo slabo, gotovo ništa. Gotovo ništa, i škola, osnovne stvari. I koliko ti je bilo potrebno da ga savladaš? Pa s obzirom da sam odmah radio s Amerikancima, naravno upoznao sam ovde ljude koji žive ovde po 30 godina i još ne mogu da izgovore 5 reči, ali rade sa našima, žive, to je normalno, to je sasvim normalno. Sad, kad nešto zahteva neko snalaženje i neku takvu priču, prosto moraš brže da napreduješ. Hteo, ne. To je već kod za preživljavanje. Evo, već sam 16 sati ovde u Čikagu, a nisam video ni jedan motor. Šta je to? Radni dan je druga stvar. Bili smo sve po gradu. I vi ste baš došli u špic i sinoć po gradu. Je ovo sad Čikago ili neko naselje? Ovo je Čikago. Još uvijek je Čikago. Ali nema ni skutera. Skutera ovde nećeš ni da vidiš. Vidjet ćeš možda jedan u 2 godine. Nemaju tu kulturu, znači, za vožnju skutera? Ne. Nemaju. Pa nemaju kulturu jer mnogo su gužve velike i brze su ulice i malo su ljudi plašeni. I druga stvar, kratka su leta, znaš, 3-4 meseca i to je to, za motor. Mada će ovde ovi Amerikanci koji voze motor ovde, normalno ovi koji stalno voze motore, će ti kažu pravi ljudi voze motore 12 meseci, nema veze gde. To je... Koja marka motora se najčešće sreće na ulicama Čikaga? To je, nema govora uopšte. Procentualno? 92%. Posle toga? Naravno, Indian prvo, verovatno, pa onda bi mogli da kažemo BMW, pa onda sve ostalo. Ti si isto motorista, voziš šta? Vozim Ducati Multistradu. Uzeo sam je sa nešto 7000 milja, sad ima nekih 13. Jesi li pravio ture neke motore? Jesam. Radili smo Michigan, radili smo ove State of Oklahoma. Sada idem avgust na najveći skup motora na svetu, idem u Dakotu. To smo već napravili celu priču. Radit ću Illinois, Wisconsin, Michigan, Indiana, znači oko Michigan Lake-a i gore Superior ću da pokrijem. Vrlo lako može da se desi da odem za New Hampshire na motoskup isto. Znači velike planove imaš za ovu sezonu? Za ovu sezonu da, bit ću u septembru u Evropi, tako da... I tamo malo da prošaraš? Vrlo lako može da se da ostanem 10 dana da radim Grčku dole. Kako ide transport motora iz Srbije za Ameriku i nazad? Od 700 do $1000 je odavde kontejnerom 35 dana traje i ništa, samo ga podigneš dole. Ista ta priča je od dole. Gde predaje motor i gde ga posle preuzima? Ima nekoliko korporacija koje se time bave, odnosno špedicije koje uzmu motor, utovare, sve oni organizuju. U mom gradu, znači? Ima i u Beogradu. Ja konkretno nešto sada što mi stiže iz Srbije, ovo sada 5. juna, je preko beogradske neke firme, daću ti baš sve kontakte. To je sve bezbedno, motor dođe čitav? Da. Mnogo su gužve velike, ovo je strašno. Dobro, gužve jesu, ali ide nekako saobraćaj. Pa ide. Jesu li vikendo veće ili manje gužve u saobraćaju? Manje definitivno. Radni dani su stvarno teški. Vidim su kuće kvalitetne gradnje, cigla. To nije kao kod nas. 90% cigla jeste fasada, ali to je fasadna cigla. Fasadna cigla, da. Da, to nije znači
Moguće da je drvena. Drvena je nemoguće, sigurno drvena. Nema moguće, ovde nema zidanih kuća. Nego vlage i vremenskih prilika stavljaju s polja. Da. Da ne bi propadalo. Sve ovo što vidiš, ove zgrade, sve je to kao montažnog karaktera kod nas, ono, ili one metalne, one kao... Da, onda je moj utisak bio sasvim pogrešan. Ništa nema zidano. Zidano nema 1%. Zbog čega je to? Možda zbog tog... Zbog više stvari. Prva stvar, na primjer, na prostoj stvari to vidiš. Jer ovde kad dođe minus 30, ja znam recimo pozadi na nekoj ostavi imam neke betonske kocke ispred vrata. One su otprilike 7 cm niže od vrata. Kad bude ono minus 35, minus 30, šta ja znam, te kocke se podignu za 7 cm i ne mogu vrata da otvore. I druga stvar, ove se kuće mnogo brže hlade, mnogo brže greju. Ja ohladim kuću bukvalno za 4-5 minuta. Grejem je za 5, to je neverovatno. Znaš. I treća stvar, ide ekonomija, znaš, ništa nije večno, nego ti moraš da renoviraš 20 godina pa praviš novu kupatilo, ne znam, znaš. I tako dalje. I onda ljudi svi imaju posao, sve se vrti. A kako je grejanje u centru Čikaga, u stambenim zgradama? Super. Oni to zovu forsirani vazduh, bi ga mi preveli. To je, znači, centralna klima i kroz tu klimu ima i grejanje. Znači, ono, kad je minus 30, kad su najgori meseci, mi u šorcevima smo po kući, bukvalno. Najgori račun je bio $220, to je, znači, ono... Za mjesec dana? Da. Struja zimi je 25-30, leti je 50-60-70. Klima kada radi, to je centralna klima. Do sada sam primetio mnogo Starbucksova, a nisam primetio McDonald'sa. Ima, kako ne. Vlado, jel pratiš sport? Pa onako radujem se kad igraju, što kažem. Napredak Kruševac ili? Napred. Ma kako? Chicago Bulls? Ma ne gledam ništa toga. Ovdje uskoro počinje svjetsko prvenstvo, jer se igra nešto u Chicagu. Veruj mi da nemam pojma. Sada izlazimo na autoput. Ovo je autoput 90, autoput koji povezuje državu New York i gore Washington State. Sad ću vam objasniti za autoputeve. Dvocifreni brojevi spajaju države u celoj Americi. Znači, 90-ica ide kroz jednu državu, pa uđe u drugu, pa u treću i tako dalje i tako dalje. Neparni brojevi, znači kad je 35, 55, šta god da je, neparni brojevi, uvek i u svakom slučaju idu jug-sever. A parni brojevi uvek idu istog-zapad. Trocifreni brojevi su uvek zaobilaznici. I se plaća putarina? Da. Na svakom autoputu? Na svakom autoputu, ali oni kroz tablice plaćaju i samo skinu. Nije to skupo, nije kao kod nas, znaš. A za motore? Isto. Nema nigde naplatnih stanica, nego skidaju online. Su li nekad postojale naplatne stanice? Jesu. Ima još uvek negde, ali to je stvarno mnogo retko. Gdje se sad nalazimo? Sad smo izašli iz grada, idemo zapad, autoputem 90. Koja je dozvoljena brzina na autoputevima? 55 u gradu, čim napustiš grad, se penje u nekim državama 65, u nekim 70, pa čak ide do 75. Prevedeno u kilometre? U kilometre u gradu je otprilike 90 u gradu. Čim izađeš malo iz grada, ide na 95, 100, 20, pa ide čak i do 140 u nekim državama. Maksimalno je 140. U nekim državama, znači nenaseljeni, Montana recimo. Preko toga nije moguće. Je jedna od njih, ne. Obično u državama gde je ograničenje malo veće, gde je 130 i tako dalje, piše ti odmah, striktno je, znači nema ni 5 preko, napiše ti za 2 će da ti piše. Sad ovdje vidimo da 5 traka recimo, ali ima neko pravilo da ko hoće brže vozi najviše levom stranom, srednjom, nego nema. Nema. Trebalo bi tako da bude, trebalo bi da kamioni nikad ne smeju da budu skroz u levoj traci. A oni voze? Ne bi smeo da pretreču u desnoj traci, pretreču. Ne, nije. Znači, postoji propis takav? Da, naravno, to se ne poštuje. Kada je velika gužva, vidiš ove X-eve ovde. Ovo su zaustavne trake. Uvek imaš i levo i desno zaustavnu traku. E sad, oni imaju kamere koje prate da niko nije stao na toj traci da ga ne ugrozi životno, da ga ne ubiješ. Znači, ali kad su ogromne gužve, da bi se brže ljudi pomerali, naravno... Onda dozvole? Odmah ih otvore i onda ti imaš ovo... I to mnogo znači? Kako ne. I sa leve i sa desne strane zaustavna? Tu imate u cijeloj Americi, skoro će da bude sa obe strane zaustavna. Jel se baca so ovde zimi kada je sneg? Da. Sad nešto baciju, vidim kod mene oko kuće ovo, grad je sipo nešto, prskao je nešto, kao linije ostanu po asfaltu. Neverovatna stvar, nema nigde leda, nema ničega. Znači, nema soli, nema prljavo, nema ništa, nešto novo, nemam pojma što je. Sad prolazimo kroz industrijsku zonu. Industrijske zone ima svuda. Koliko kilometara ima Chicago?
dva važna aerodroma velika, jedan je Midway, koji se nalazi u južnom Čikagu, tako da ga kažemo, a drugi je O'Hare, gde ste vi sleteli. On je najveći. Jeste, O'Hare je najveći. A u špicu, kada je ono popodne, da na svakih, nemoj da mi veraš, 10 sekundi valjda sleće avion. Mislim, ovdje imaš čoveče, ovdje imaš firmi koje se bave bukvalno svim i svačim, znači od kamena do iglica, mislim, znaš, nije bitno. Veliko je tržište, ogromno je tržište, kupovna moć je bolesno velika. To je stvarno ti nigde u svetu neće da vidiš koliko se ovde nose stvari iz bilo koje prodavnice, to veruj mi. Ali sad više se ide na online kupovinu. Da. To je poprimilo sa velike razmere. Jeste. Definitivno jeste, online je... Tvoje iskustva su pozitivne. Pre neku noć sam poručio nešto u 10, pola 11 ujutru, kad sam ustao u 7 da pijem kafu, bilo je na vratima. Iako ti proizvod nije nešto što tebi treba ne odgovarati iz bilo kog razloga, samo ga vratiš, ne platiš ni poštarinu, ništa. Baker, imao si jedno pitanje, da čujemo. Ja sam jedno pitanje, pošto su ovde 4, 5, 6 litara motori, kakve su registracije? $152 za bilo šta. Bože. Šta god. Ništa, može da... Ne pitaju to ni šta voziš. U Srbiji još uvijek... Nema ni tehnički pregled, nema ništa, ne postoji tehnički pregled. Registracija za nov V8 u Srbiji je 3.000 evra. Pazi, 3.000 evra. To već. Registruješ V8 motor. Oće, znači ovako ćemo, breakfast, ali tako? Yes, Doručak. of course. Evo čovjek koji je rentirao auto, o kom autu se radi? Chrysler Pacifica. Good morning. Can you give us a table? Like, no booth. No booth, yeah. Let me get that to together for you. Thank you, appreciate it, thanks. I ovdje je prepodne doručak, popodne je ručak, tako neki. Služe ranč kao da, nešto između jer do 3 samo rade. Realno njihova hrana je, ako hoćeš stvarno da gledaš šta oni prave stvarno dobro, to je steak. Tu nema govora, tu su dobri. To im je nacionalno. Kao kod nas, na primjer, roštilj. Nije ni šala, mnogo su dobri. Znači to prave ljudi, to je bolesno dobro. I imaju te njihove burgere, njihov fazon burgera je interesantan kako ga oni spremaju, znaš. Manje više ostalo u odnosu na našu kuhinju, ne znam, sad naravno imaju Srbe, imaju Irce, imaju sve živo, pa naravno imaš miks kuhinja, milion kuhinja. Ali se dosta jedu meksička hrana, puno, jer naravno puno ih ima. Tako da, thank you. Tako da u principu je ta neka varijanta. Ali ima, vidiš sad, na primjer, vi nećete idete tim putem, to je ispred samog Vaca, Texas, ima jedna radnja, to je pekara na samoj benzinskoj pumpi. Mala pumpa samo za kola, baš mala pumpa. Drži neki Slovak, to su najbolji peciva i kolači koje možeš da jedeš. To je bruka. To je na ruti 66? Ne, nije. To je ispod malo, ne možete sad. U nekoj budućoj priči ćemo sigurno da odemo da vidite. Dobro je priča, stvarno. Vlado, znači ti si raspoložen da sa nama narednih godina praviš ture? O, da. Aljaska bi bila vrlo interesantna priča. Vrlo interesantna priča. Nije lagana za uraditi. Nije. Vidi ljudi, naći ćeš na YouTube-u, ljudi idu bukvalno svima. Idu svi Harley'emi, nije isključeno da ne može. Ali po meni bilo bi bolje možda nešto... Imaš sad na Ameriku pa je voziš. Da, bravo. I čak možda i rađeš jeftino. 10.000 da biraš. Stvarno ima, mislim, nije to više toliko nedostupno, ali to i stvarno je dobra. Jer u tom slučaju prolaziš, znači, i Montanu, i Idaho, možeš da uključiš i Colorado. Znači, te delove Amerike koji su stvarno... Utah i to. Koja kilometraža bi bila? To bi sve ukupno bilo sigurno u oba pravca preko 10.000 km, 12 do 15.000. Minimum dana? U oba pravca 25, sigurno. Ozbiljne vožnje. A koji motor bi ti preporučio za tu rutu? Bilo šta GS, bilo šta što je adventure. Gdje će onda sedne na GS-a, to bi poniženje bilo. On je stavio neku masku na glavu, po meni liči opis. Nešto što, znaš zašto? Postoji put na Aljasci, recimo kad već ideš Aljasku radiš, postoji jedan deo gde bi mogo da ideš recimo
skroz gore severno, da se stikaš najsevernija tačka Aljaska i takve stvari, ali su to putevi kojima idu kamioni, ali nemaju asfalt. Nemaju pavers, znači nisu, iz kog razloga nemaju. Ne, to je, voziš kao autoputem, ali nema, iz kog razloga. Oscilacije u temperaturi su toliko velike da asfalt ne može da istraje, puca, lomi se. I onda oni to lepo sređuju i održavaju, to je to. To je ta neka deonica gore. Kakva je Kanada za vožnju motora? Fantastično. Pogotovo gore, British Columbia gore, to je... Znači, taj severni deo kroz koji bi prošli u principu da idemo za Aljasku, on je baš dobar. To je, ja mislim, možda najbolji deo ovde koji može da voziš i taj deo. Oko Vancouvera i te planine. Te Rocky planine se prostiru od New Mexico, gde će vidjeti, prolazite New Mexico kroz rutu, tu kreću Rocky planine i bukvalno se prostiru preko brdo State-ova sve do British Columbia, nekih 3600-700 milja, 6000 kilometara su ti planinski, naravno nisu 6000 kilometara visoki, ali su povezani tako da su najduži povezani planinski venci na svetu tih Rocky Mountain. Postoji jeftinija opcija rentiranja motora. Da. To je nešto privatno, privatnici rentiraju motore na dnevnoj bazi, 35, 40, 45, 50 dolara. Kamion ima sezone, znači u nekom terminu radi malo bolje, u nekom terminu malo gore. To je posao koji je po meni najgore plaćen na satnicu koju provodiš u njemu, znaš. Jedino što ti daju beskonačno sati da radiš i zaradiš više. Prosek vozač mesečno pravi 8 do 10, 9 hiljada, da, mesečno vozač, a sa svojim kamionom možda praviš i 15-16, ali onda imaš održavanje i tako dalje. Nemaš život, živiš na putu, nemaš život, zdravlje narušavaš ozbiljno. E sad, postoje one ture koje recimo idu kao autobuska tura, stalno ide u istom pravcu i stalno se vraćaš. To se teško nađe, može da radiš za neku firmu to, ali da nađeš svojim kamionom takvu turu je gotovo nemoguća misija. To se možda manje plaća ovako kada vidiš cifru, ali kada znaš da 6 dana ili 5 dana nedeljno samo to radiš, spavaš kući, kamion ne radi noću jer ti spavaš i tako dalje, sve je to neki vid, kad sve staviš na papir, to je najbolja opcija moguća. Ima dosta naših koji imaju te kamione u FedExu, recimo za FedEx ste čuli, verovatno. Da. Jel da? Dosta nam služba, tako? Jeste. Nažalost, manji broj, veći broj ljudi koji su ovako na putu, rade ove male kamione, velike kamione. Da budem iskren, postoje, na primjer, kao verovatno u Beogradu i u svakom drugom gradu, postoje delovi grada koji su enormno skupi u smislu kuće i tako dalje. I tamo žive neki bogati ljudi, jel da? Ovde je uvijek bila polemika da li su kamioni prave toliko puno i tako dalje i tako dalje. Ja sam uvijek pričao, vidi, u tom delu grada gde znam da žive ti koji prave tu neku cifru od 300-400 hiljada recimo godišnje, nema ni jedan kamionđe, ni jedan, da ga ja znam. Tako da po tome vidiš da to nije to baš sve tako idealno, nije ni sve crno, nažalost. Jasno. Nego je negde baš između, da budem iskren. Nikad ja pre nisam ni vozio kamion dok nisam došao ovde. Ja sam imao privatnu firmu. Jesi ovde polagao ili tamo? Ovde. I kakav je test? Pa nekih 600 pitanja. Imaš test posebno za kamion, imaš posebno za kočnice, posebno za 2-3 prikolice, pošto sam ja polagao i to. Posebno imaš za, kako se kod nas zove, na opasne materije. To je to, mislim, možda još to specijalno naučiš kao i sve ostalo. Pa je to posle, ja pre 20 i nešto godina, to je bilo tako. Pa su posle to nešto, pojma nema, neke države su davale da polažu ljudi na svom jeziku, što je vam pameti, znaš, ne možda polažeš na svom jeziku u zemlji gde treba da pročitaš znak, mislim, kako ćeš, stvarno. I sad su taj zakon oborili, sad nešto vidim, bune se, međutim, da budemo realni, mislim, voziš u zemlji gde ne možeš da pročitaš znak, šta ti piše? Video si malo pre, nemoj desno, nemoj ovo, zamisli ti sa šleperom, ne znaš šta je. Ne znaš pročiti, da. Tek od, znači, marta prošle godine je službeni jezik engleski. Inače, nije postojao službeni jezik. Kada su 1800 neke godine, kada su glasali prvi put u Senatu za jezik koji bi, to je neverovatan podatak, to je istorijski podatak, koji će jezik da koriste Amerika na svojoj teritoriji kao nacionalni jezik, samo da za 2 glasa je pobedio engleski nad nemački. Nemački? Otkud nemački? Nemam pojma. To je istorijski podatak, to nisam izmislio. Googlej.
Ko je guro Nemce? Pa Nemci nisu ni bili ovdje, ne znam, bili su Englezi, Francuzi, Ima Španci. puno ne, pa to nije tačno. U Montani gore imaš cijela sela još uvijek govore nemački. Ovde? Da. Ovi isto... A kad su oni došli ranije? 70. Pa, verovatno? no, bi pre toga, 800 i neke. U 19. veku. Mnoga Amiš sela govore nemački jezik. Da li moguće, nisam znao za to. Da, poreklom su Nemci, većina njih je poreklom Nemci. Mlađo, ali ima razlike Chicago sad i Chicago kada si ti došao? Kako ne. Gomila zgrada nije ni bila. Neke zgrade pored jezera koje sada su već zgrade ozbiljne, ne znam ja, 50-70 pratova, nisu postojali. Mnogo je bolji život bio, u smislu sve je bilo dostupno, stvarno. Činilo ti se da toliko se zarađuje da ne može ni da potrošiš. Mislim, stvarno je bilo... Sada tu postoji naravno razlika, ali... Tada je bio bolje standard? Bolji, mnogo. Tada ili sada? Tada, definitivno tada. Sada je krenulo to malo opet na bolje, a šta znam, u odnosu na ono kad putujemo u Evropa, šta ja znam, Beč, bilo gde po Evropi i ovde je mnogo bolje. Nesrazmerno je bolje nego tamo. Da budem iskren. I dalje je ovo zemlja koja pruža jedan... Mogućnosti. O da, bez dalje, mislim. Koliko novca je potrebno mesečno za normalan život četvoročlane porodice? Pa, realno, na stezanje, ono što bi po našem rekli, verovatno mogu da se provuku sa 4000, realno 6 do 7, da plate normalno osiguranje, automobile, da, znaš, mislim da 6 do 7.000, tako. Da li stigne nešto da se uštedi? Pa kako ko? Naravno, ko pravi više, on može da uštedi, ko pravi manje. Kao i u svakoj zemlji, ja mislim. Ali Amerika generalno nije zemlja gde se štedi. Amerika nije ni konceptovana, kako bi rekao, znaš, na primjer, ja ovde što sam Starosedovcu upoznao još kad sam ja došao, ljudi koji su tada bili 40 godina ovde, nikad mi nije rekao niko, štedim toliko, mi ostane u Evropi, vidim gde god odem, svi mi kažu toliko uštedi mesečno, toliko puta, znaš, ovde toga nije bilo, mislim, ja ne znam. Rasprava se uvek vodila, kako bi rekao, ko više putovao, ko više, ne znam, niko nije, znaš, i znaš šta je neverovatna isto stvar, recimo, vezana za Ameriku, to potpisujem. Ne postoji nostalgija. Nema nostalgije? Ne. To nikad nisam čuo da ima kao, znaš, nemam pojma, video je sliku pa mu teško. Znaš, ne postoji nostalgija. Da, jedno čekam mu dete izađe iz kuće. Vidi, kod nas dete ima 45 i dalje ti je dete, znaš. Znaš, moj čale mene pozovi, kaže, mali, što mi nisi zvao juče, šta radite, ali ste svi... Da. Alo, on ima 81, 50. Isto se ponaša kao da imaš 13 godina. Bravo, znaš. Ali si, znaš, ja budem u Srbiji a on me pita, ali si popio kafu jutros, nemoj da piješ opet sad. Jeba, da li si normalan, čovječ, imam 50 godina. Hoću da ti kažem, znaš, oni to... Deca malo samostaljuju, pre sazrevaju. Ne, oni ih osamostaljuju. Počeo si da radiš, što bi rekli, get the fuck out, idi, piči, nema više. To je to. Sam si svoj čovjek odlučio. Ćao. Možda mi dođeš nedeljom na ručak. Ne možeš, mora da pitaš da možeš. I da pitaš. Velika je razlika, ne može da dođeš. Dođeš i uvatri se za bravu, to ne može. Ne može. Jer on je ispekao... Ne, verovatno je... $200, $500. Važi, to sigurno, tero bi ga u ludu. To zajmi mi $200 da ti ne vratim nikad. To. Daj mi $500, da, mislim, znaš, hoću ti kažem, ovde ljudi... Kad bi moglo da bude između, bilo bi savršeno. I mi nekad možda previše razmazujemo decu, pa onda kad ne može da su samostali, mama, tata, šta će to? Ne, nije problem sada, znaš šta je problem? Mi opet i dalje u toj situaciji dete se nije osamostalilo, stavimo sebe u poziciju, mi plačemo što se dete nije osamostalilo, ne shvatamo da smo mi napravili problem i detetu i sebi. Tako je, bravo. Znaš, to je neverovatna stvar, sve kreće iz kuće, to je prosto je tako. Jasno. Moraš prosto, nekada i koliko god je teško, moraš da gurneš dete, da ga pustiš. Moraš, tako je. Ono što kažu da... Ali s druge strane, sad većina ljudi je malo, ja bi ga teško živao, pa kaže, ako sam se ja mučio, neće se muči moje dete, ona neće ovo, neće ona, neće... Vidi, da ti kažem nešto, dete ne može i da želi da se muči kao ja. Ne postoji način. Ja sam došao ovde, radio
2 i 3 posla Jasno. i tako dalje, da bi nešto kao Jasno. uspeo. Da li sam ja tu uspeo, da li nisam, merilo je samo na meni, na ono što kaže, drugi me ne interesuju. Ali, generalno, oni već idu, znači, sa legalnim statusom, sa, znači, familija, mi brinemo o njima, damo, znači, oni već imaju 5 puta bolje, 5 stepenika su ispred mene. Ali ja njemu ne dam ni da bude to, ja bi da bude 15 stepenika ispred mene. Tako je. I onda rodiš, da mislim, onda napraviš debila, znaš, onda, on je alkoholičar, narkoman i ne znam, čerka, nije bitno šta. Moje dete ne mora da radi, ima sve. Vidi. I kad bude potroši jednog dana ono što ste... Vidi, to je tako, to je tako. Vlado, dakle, štednja je ovde misaona imenica, a krediti su lako dostupni. Krediti su neverovatno lako dostupni, čak se kada sam ja došao u ovu zemlju, oni su to zvali, malo zvuči ludo, ali to je tako. Postojali su krediti za kući. Oni krediti, kao što mi zovemo kredite, oni to zovu loan, kao lonovi, dati kao kredit da kupiš, loan za kući. I oni su to zvali ninja loan. No income, znači nemam para, ne zarađujem, no income, ne zarađujem. No down, znači nemam one pare što stavim, sigurnosne pare, kako se to kod nas kaže, deposit, jel da? Depozit, da. Depozit da staviš. Znači, nemaš ništa od toga i oni ti daju da kupiš zgradu ili kuću. I onda je to kupovano 2005. 4. 3. 6. 7. 8. I onda 2009. Amerika dolazi u stanje recesije gde ne može više da gura celu tu priču jer ljudi ne plaćaju. Iz kog razloga ne plaćaju? Jer ljudi koji su, ne znam ni ja, zarađivali da imaju za, recimo, stan, su kupovali kuće od $2 miliona. Lupam. I onda, naravno, nije mogli da izdrži tu namete na toj kući. I onda kreće recesija da se uzimaju kuće i tako dalje. Tako da su ti krediti, koliko su dobri, toliko i nisu. Da budem iskren. Oni ti, lako ti ga daju, a posle udave. Pa vidi, mislim, ovde je malo drugačije, ne može da te davi, zašto? Jer ti kao privatno lice, s tvojim imenom i prezimenom može da bankrotiraš. I da očistiš sve to da im nikad ništa ne platiš. Znaš, znači, on može da te davi, ali opet mora da ima u glavi ono, ako preteram, neće da mi plati ništa. Tako je. On mora da s tobom mora da diše. Sada, znaš, oni ti daju ustupke, evo, nemoj 6 mjeseci da plaćaš, pa ne znam, ovako, pa, mislim, milion varijanti samo da ne uzme kuću, kola, bilo šta, da opet napravi deal da ti nekako, da i dalje plaćaš. Tako da je stvarno dostupno i naravno, znaš, ja razumem i ljude koji dolaze iz različitih sredina, neko je došao iz bilo koje zemlje, nije to samo Srbija u pitanju, i sredine gde nije imao nikada nov auto, ne znam, ili je imao mali auto i uvek imao želju za većim autom, neko je želeo skup sat, neko kuću, nije ni bitno šta. Onda od te silne želje kupi to gdje ne pripada, znaš, mislim, ne možeš, Rolex nije za svakog, može da ga kupi svako u Americi, ali ne bi trebalo da ga nosi svako. Vlado, po čemu se razlikuje život u Čikagu od života u Njujorku ili Los Angelesu? Život u Čikagu je kao Novi Sad, a Njujork ti je kao Beograd. Znači, najpribližnije objašnjenje, ovo je ovde ravnica i kao Vojvodina, ljudi su onako opušteni i tako dalje. Ovde, recimo, kada ide hitna pomoć, policija ili bilo šta, svi se pomere i stanu da oni prođu. Bez ikakvih problema, niko nikom ne svira, vidiš i sam. Svuda smo prošli, niko nam nije svirao, jel da? U Njujorku je to onaj sastavni deo, to je njihov folklor u vožnji, a kada ide hitna pomoć ili nešto, sviraju i oni njima. Po sistemu i ja žurim zabole. Tako da, malo su ljudi više nabrijani, malo su više ljuti, malo... Osjeća se ta prisutnost, kako bi rekao, velikog grada i tog stresa koji on sam po sebi nosi. Te gužve, tog vajba koji taj grad daje. U odnosu na Chicago koji je širi. Chicago ima jednu istoriju vrlo specifičnu, ne znam da ste čitali to. 1871. godine Chicago ima jedan veliki požar. Taj požar je uništio preko 50%, 60% grada. 100.000 ljudi je ostalo bez kuća. Chicago je kompletno, znači, uništen grad bio, totalno uništen grad. 10.000 kuća je upaljeno, ne znam ni ja. Da. I onda je Chicago krenuo da se
bukvalno se gradi, gomila ljudi, nikad nije utvrđen tačan broj poginulih ljudi u tom velikom požaru. To je Chicago, istorija grada. Onda je Chicago krenuo da pravi grad, ali da ga pravi, naravno, da pravi novo i sve to, infrastrukturu, ali onda je krenuo da ga pravi po pravilima, znači, za vodu, za struju, za gas, za bilo šta, da sve bude bravo. I gomila stvari je dobila, epilog priče da i sada u centru grada imaš i parking i garažu za auta i tako dalje, što s New Yorkom nije slučaj. New York se gradio. Taj problem. Jeste. Amerika se gradila, prvo je 6-7 država koje su osnovne u Americi su na istočnoj obali, znači New York, Delaware, Karoline i tako, znači Virginia, tamo dole, sve istočno. Ovo je sve, ovamo se kasnije razvijalo, tako, na primjer, Phoenix je pravljen tek 900 i ne znam koje godine, mislim, smešno u odnosu na New York. I onda je, naravno, sve više i više je uređenije ono, parking, avenije, znači, cijela priča grada, koncept grada je super napravljen. Tako da je Chicago posle tog požara dobio tu infrastrukturu koja je mnogo bolja nego da... I tu su krenuli ti prvi neboderi da se grade u svetu. Jeste. Chicago je u principu počeo to prvi da radi iz razloga što je US Steel, to je kompanija posle koja je bila i kod nas za čelike. Smederevo što su držali železaru, da. Jeste. Jedna od njihovih centrala je bila tu nadomak Chicaga i tu su nekada najviše Srba je tu živelo. Ja kad sam stigao u Ameriku, oni su pričali, moj otac, moj deda, on je došao u Geru. I ja sam mislio da je to nešto, nemam pojma, Gera, to nešto, neka firma, ne znam šta je Gera. I onda sam tek shvatio to Gary, grad koji oni zovu Gary, to, tamo je rođen Michael Jackson, recimo. Vrlo interesantno. I najveća srpska zajednica posle Drugog svetskog rata se nalazila u Geriju. I ono, otprilike zbog US Steel-a imali su čelik i krenuli da prave te konstrukcije, prvi su krenuli da prave nebodere na tu foru i još tih godina ih nisu varili, nego punktovali kao što se sada rade avione i tako dalje. Da mogu da izdrže više vibracija i nemam pojma. Koliko si kilometara prešao kao kamionđija u Americi? To je dobro pitanje. Mnogo. Ne, mislim, ne postoji država gde nisam bio, ne postoji manji, veći grad gde nisam, ne postoji autoput koji nisam vozio. Bukvalno, ja nemam pojma. Od prilike, koliko je to kilometara? Pa kilometara sigurno, ajde kaži, 2,5 miliona. Pojma ne. Puno, mislim. Ja sam pre toga putovao venom, pa sam onda kamionom, pa sam onda autom, znači, i sada motorom. Da napravim još 500.000 motorom, ja mislim da je dosta. Koja država je najlakša, koja je najteža za vožnju? Sve zapadne države su lakše nego istočne. Sve, u principu, ako pitaš za kamion, onda možda pričamo o državama koje su malo ravne i tako, a koje su gore zapadno, Arizona, Texas, ne znam, Oklahoma, Kansas, Arkansas, znači to su države koje su malo bolje za vožnju, gužve nisu ogromne, nema velikih gradova, ravne su, ne stvaraju probleme i tako dalje i to je top. Teže su naravno Pensilvanija koja je puna brda, Virginia, zapadna Virginia i tako, New York, ne znam, Delaware, to je sve teško za vožnju, ali što se tiče motorom da ideš, da gledaš pogled i sve ostalo, definitivno je prelep upstate New York, znači država New York, sever Amerike, to je prelepo. Virginia dole prema, onda Tennessee dole, sve dole prema Georgiji, sve je prelepo. Lepi put je, lepa priroda. Super, stvarno je prelepo. Jer evo, mi sad idemo, sad će da uđemo u Wisconsin. Wisconsin ima malo jezera, malo je priroda bolja, da kažem. Malo izlaziš iz one ravnice vojvođanske, što bi rekli. Malo ulaziš i u to, malo brdašca, ali daleko od toga da je Kopaonik, nije. Znači, dalje je to... Po čemu ta država poznata, Wisconsin, ako je Illinois po poljoprivredi? Wisconsin u principu puno šume, oni imaju stvarno puno šuma. Najveći vodeni park u Americi se nalazi u Wisconsinu. Je li ima neku industriju? Wisconsin, vrlo malo. Veliku industriju ne. Naravno, imaju proizvodnje koje proizvode razne stvari, ali veliko ne. Da budem najiskreniji, oni više veliku industriju stvarno slabo imaju. Sve je to verovatno završilo u Kini. Ova zemlja se pretvorila u
kako bi rekao, servis. Osiguranja, bolnice, bla, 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 sve okolo toga i roba koja dolazi, izlazi. Naravno, proizvodi se i dalje, ali kud i kamo manje nego pre. Sad će da uđemo u bilo koju prodavnicu i da tražimo proizvod da je napravljen u Americi. Bilo koji proizvod, da li elektronika, patike, šta god. Šta god. Što kažu, ti kaži i to tražimo. Neće da bude Amerika ništa. Ili u 5000 proizvoda naćeš jedan američki. Šta bi savjetao nekom našem čoveku koji sutra, recimo, sleće prvi put na aerodromu u Čikagu? Prvo da pogleda, da bude siguran u koji deo grada bi se spustio, gde bi bio, gde bi odseo, to može da pogleda po raznim sajtovima sigurno, znači safety, pa zip kod ili adresa, safety u tom delu, sigurnost u tom delu i tako dalje, jer postoje delovi grada gde ne bi bilo pametno da zaluta, pogotovo ne neko ko je nov i ko ne zna u principu kako da se snađe ako dođe do problema. To je prvo ono, i da napravi neki blađi spisak šta bi želeo da vidi. Naravno, sa interesovanjem dolazi šta bi želeo da vidi. Neko voli da, nekog interesuje istorija, nekog interesuju muzeji, nemam pojma, nekog noćni život. Znači šta tražiš, to otprilike prvo proberi pa odatle kreni. Kakav je noćni život u Čikagu? Fantastičan. Fantastičan. Ima, mislim, stvarno bezbroj noćnih klubova. Ako želiš živu muziku, ako želiš šta god pomisliš. Blues, jazz, sve što želiš. Sve. Taj čuveni Blues House, noćni klub gde se blues izvodi, tako i jazz se tu izvodi, naravno. Blues House se nalazi baš na blizu same reke, baš pokazat ću vam večeras. Mislim, to je stvarno istorija, isto istorija grada. Vrlo lepo. Jer Chicago i dalje ima onu svoju draž sa tom muzikom i taj ambijent Chicaga je stvarno je fantastično. Cijela priča oko Chicaga uopšte nije glupa. Mislim, grad kao grad je fantastično, lepo razvijan. Ti si vozio ovakve velike kamione ili još nešto? Da, ovako, to. Samo je to. Vozio sam velike ovako, znao sam da vučem za Kanadu i pa tako dve velike prikolice. Kao vučni voz. Kako se zove ovaj zabavni park? Six Flags. 6 zastava. Evo vidiš, evo piše Six Flags. I to ima i vodeni park je tu i to sve i čuvanje po tome ovaj najveći koji ide najbrži, mislim, ogroman taj voz piči tu, on je od drveta napravljen, iz kovanja, bukvalno ekseri bi čekać. Evo su hoteli isto, tu ljudi dođu, budu vikend i onda provode vreme ovamo u ovom parku, a manja deca imaju, vidiš, tobogane i sobe, siđu dole u restoran pa se penju, tako kupaju se. Odavde je nekih 20 minuta je manastir Nova Gračanica. Srpski ogroman manastir, ogromno srpsko imanje, prelevan. Vlado, gde se sad nalazimo? Ušli smo u Wisconsin, 347 milja imate ovog autoputa i sljedeća država bi bila Minnesota. Vlado, koji je glavni grad tvoje države? Springfield. Znaš koji je stopa? Uvijek je neki mali grad, glavni grad neke države. To je prosto... A glavni grad Wisconsina? Glavni grad Wisconsina, ja mislim da je Madison. Jel se sad malo razlikuje konfiguracija terena? Vrlo malo. Malo sad idemo kao nizbrdo pa uzbrdo, znači malo se razlikuje, svaka država je otprilike ima, vidiš malo razliku u konfiguraciji, ali ne neku ogromnu u ovom delu, što bi rekli Midwest, u srednjem zapadu. Ne. Srednji zapad je otprilike, Ohio je prilično ravan, Indijana je prilično ravna, Wisconsin ima, naravno, ima i brda, ali nije to Colorado, nije to Montana, nije to, definitivno nije. To ne. Ili ima ovdje nekih zimskih centara u blizini? Da, ima i Michigan država i Wisconsin ima, gde može da se skija i tako dalje, a jedan od najozbiljnijih je Aspen u Colorado. On je onako jedno 1100, znači 1000, samo prevedemo u kilometre, 1600 km od Čikaga. Naravno, ljudi lete pa odu tamo, ali Aspen je jedan od najvećih. Ti skijaš? Ne. Skijao sam kada sam bio,
mlađi dok sam živao tamo, a nisam ljubitelj skije. Vlado, se ovaj autoput sada plaća? Ne. Primetio sam da nema benzinskih pumpi pored, zašto? Nema na putevima Na koji putevima. državnim putevima, obično imaš izlaz, znači izađeš s autoputa i odmah je pumpa, ali na samom autoputu nemaš pumpu. A tamo gde se plaća putarina, tu ima Tu ima i kao rest area. Resterija, da, resterija, kao gde možeš da staneš, da se parkiraš, da odmoriš, da obično tu ima neka klopa, da pojedeš nešto, popiješ, ne znam, pumpa naravno i to sve. Tako da je otprilike Još koliko imamo do Milokija? Gde je taj Milwaukee? 25, Koliko ima do tamo? 25 minuta. Još? Aha. Ma okreći to, pa nazad, jer veš, te BMW... Zar je gledamo dotle to. došlo? Ma da, ne gledamo te BMW, nije. Sve i da i Harley ne moramo da ga gledamo.